Samo vas posmatram. Ksenija iz Ne dajemo Beograd je osoba koju zaista želim da vidimo u upravljanju gradom, da ne kažem u politici. Bojim se da sada možda neće uspjeti u tome, ali u budućnosti bi mogla mnogo da doprinese razvoju Beograda. Ksenija? Pa ispunit ćemo želju, mislim da ćemo uspjeti. Želim. Organizatori DS, DJB, Levica Srbije, Narodna stranka, Nova, PSG, Pokret, Projekat, Pokret, Protivitektura, Socijaldemokratske stranke, Dveri, Odruženje Šta radite, Brije, Marko Basta, zajedno za Srbiju, Ne dajemo Beograd, slab odziv na protest, mnogo babica, kilova deca. Tihomir Tršić. Pa, da, ne znam, zavisi šta je bilo. Ne znam, mislim da je okej, sad ne razumijem kontekst, ali zar nije ideal da ima jako puno stvari koje, on, ljudi za koje bi moglo da se glasa, mislim da je okej, i raspitati sa svakome pa onda videti, sad to je, ono, nećemo vedeti diktaturu jedne osobe. Moje mame ćerka, a stručnjaci i ovi dečaci i devojčice iz Ne dajemo Beogradu. Pa dosta jesmo, mislim da smo pokazali u posljednje 4 godine da smo dosta bolji stručnjaci nego većina onih na koje mislimo da su stručnjaci. I zapravo bih ohrabrila sve i ove koji pišu po Twitteru da se uključe, nije toliko teško, mnoge stvari koje nas se tiču su mnogo lakše razumljive nego što ove političari tradicionalnih žele da ih predstave. Ja ste, Ksenija, završio jedan pravni fakultet umeđu vremenu. Da. Tokom praznika Ne dajemo Beograd ima manje aktivnosti jer su aktivisti otputovali u Zavičaj, kaže Dimitrije Vojnov. Pa ja bih rekla da od svačije babe ima baba koja je u nekom trenutku vjerojatno došla u Beograd, nisam sigurna oko tih. Mislim, mi se ne borimo ovdje za ko je stariji nego ko više, da ne kažem, volimo Beograd. Ovi iz Ne dajemo Beograd su vrlo vulgarni u uvijenoj formi. Oni bi da od ozdu utaraju patku, taj film neće gledati. Pa dobro, ja mislim da ne bih komentarisao ove stvari. Slavica Slatinas, nešto mi pade na pamet u ove sitne sate, poslednje najmasovnije demonstracije u BG-u su bile Ne dajemo Beograd. Nisam čula da su o nekom iz opozicije loše govorili, imaju plan i program i pa će promene, grassroots movement, podržava ih radnički pokret Mark 21, izgleda okej. Pa jeste okej. To je to.